Želim da se zahvalim našim gostima pesnicima što su prirečili ovaj na događaj, koji nije samo veliki za mene i za učiteljicu, nego za ovu decu, pred kojima je budućnost sigurno uspešna ako nastave da se bave pisanjem. Stranaca pesništva je zbirka, to ste verovatno svi već videli, upoznali ste, koju su naša deca izdala zajedno sa roditeljima, stavno konvenciju roditelja ne bi bilo ničega. Puno hvala i nastavite samo tako da napredujete i sledeće godine bijeli novi zbirku. Hvala. Dobroveče sa moje strane. Ja sam stručni saradnik u školi, zovem se Sonja Subotić. Večera sam, evo, sa ponosnom spoljni saradnik ove radionice i ja imam ovako popriličnu tremu vezanu za ovaj večerašnji događaj. Dobila sam neku ulogu da bude na neki način domaćin čitave ove priče zajedno sa ovim našim pesnicima. Ja ću ih sada prozvati, pa oni neka ustane i neka se predstave. Ana. Na 5. međunarodnom festivalu dečje poezije u Banja Luci pesma Sneško Belić, Dunje Gajević